Da, ovaj... Šta misliš, ko je najuobraženija osoba broj 2? Marko. Ajde, razmislite. Evo, veruj mi, uopšte nisam učestvovala zadnjih 15 minuta, jer sam spavala jako kratko sat vremena. Evo, pusti me samo... Polako. 2-3 minuta da razmislim. Ko je po tebi uobraž? 2-3 minuta. Pa upaši kad si odmorna. Dobro, kad imaju. Sad ćemo te komentari ćemo. Koga sam, ne znam, koga bih ko... Ne znam, iskreno, slagala bih te sada kad bih ti rekla, mogla bih da lupim. Stvarno nemam ideju ko može da bude na drugom mjestu. Filip Car je najuobraženiji za drugar broj 2. Uštedela sam ga, nisam htjela da... Ajde da prokomentarišeš zašto. E, a sve mu do malo pre bilo smešno, sad se umusio. A, Žana pa Miljana. Evo, možeš, Miljana. Zašto je najuobraženiji? Nisam znala da ga komentarišu, mislila sam da... Ispraznila je šanžer gluposti. Filip Car može ovde da priča šta hoće, da se ne složim sa njegovim mišljenjem gomilu puta. Ma ništa se vas dvoje ne slažete. Kad bi poslala dve kontra. Uopće mu ne zameram ništa. Evo, stojim pri tome da je on napoje jedan fin, kulturan i simpatičan momak. Ovde s vremena na vreme pokušava definitivno da bude nešto što nije. Ok, je govornik, poštojem kad priča sa nečim, se složim sa nečim, ne, da je uobražen, pa može da zauzme mesto broj 2. A kako nije, Žana? Mislim da ti pristaje odlično, možda si mogao da budeš i na prvom mestu, ali na prvom, da. Ja mislim da sam bio i prošlo i pretošao. Ne mislim, Đopi, da je to ište loše, stoji ti titula, sljedeće godine ćeš sigurno biti na prvom mestu i to je to. Žana, on tebi primeti svaki lapsus. Citira 500 puta, ti si nešto rekla. Kako si rekla? Čopi je devica, ja to znam, oni su perfekcionisti i vode računa o svakom detalju i svemu i svakoj izgovorenoj reči. Ali ti si rekla ovako. Kada ih zanima nešto, kada ih ne zanima i te kako ne čuju ništa. I on je to ponovio 100 puta. Ja sam rekla ovako. Ha, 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 ha. I to obrošlo sad ceo Instagram. Da se nije toliko smeo, ne bi. Htjela sam da kažem, hoćeš da baš tako transportuješ tvoju misao na moju misao. Ej, pobrinit će Ivana za sve njene gluposti. Nekada ovdje ne moram da bude bukvalna Ivana i ne moram da mislim o svakoj reči. Ma i u svađi, naravno. A i savršeno me ne zanima da perfektno razmišljam šta ću u kom momentu kada da izgovorim. Znaš ti koliko puta ja lupim nešto? Ali ja njega razumem potpuno. Ali niko ne primeti, a on se uvati za to i pođe. Inače su device takve, pensionisti teški, ali evo sljedeće godine sam sigurna da će biti broj 1. Glupost koja je danas izjavila. Kaj Miljani? Tiho! Miljani, trebala bi preći na islam, jer po islamu žene mogu da imaju više muškaraca. Ja to nisam rekla lažno. Kajemo, ko je slušao? To je u slučaju muškaraca. To sam njemu rekla, Ivana. Može biti žena, kaže ona. Ja sam tebi dala savjet čim sam ušla. Pošto je bio malo Maja, malo Aleksandra, malo ne zna koga voli. I onda sam ja njemu dala pregled. Pozdrav za moje najbolje drugarice. Pregled, dala mi je pregled. Moja najbolje drugarice muslimanske veroispovesti. Onda sam ja njemu, Ivana, rekla da mu je najbolje da se ne nervira. Da on pređe u islam i da regularno može da ima tri žene. Ne, dala Miljani, Miljani. Ali to je dozvoljeno, razumeš? Ma iako nije dozvoljeno. Za mene da, ajde, ja sam muško. Izvoli, Miljana. Ali njoj ko ženi. Zašto je on umišljen? Zašto misle da je umišljen ili uobražen? Zato što gledaoci vide. Žana, molim te, misli. Zato što gledaoci sve vide izopačeno, najveće folirante predstavljaju najiskrenijima i ostalo. Ko prati live, da, Filip deluje prepotentno, uobraženo. Ko prati na streamovima, smatra da Filip nije prepotentan i uobražen. Priste mu da bude uobražen iz razloga što je gospodin. U situacijama kada žena zasluži da bude gospođa prema njoj, najbolje ribe se motaju oko njega i bore za njega, najlepše i najatraktivnije devojke u svakoj sezoni. Može da bude bukvalno sa kojom hoće devojkom, a ne sa ovima što su došle 7 days pa se tresu da im se stolica ne pomakne, da ne ispadnu, pa pošto poto da naprave priču, da naprave priču samo što je lupan bivši dečko Dalila Dragović ili Maja Marinković. Tako da svaka hoće da bude sa njim zato što je Filip Car, a ne zato što je... Ne uživaju u tome što su sa bivšim momkom Dalile, Maje i ostalo, nego zato što ima ime i prezime. I on će ga imati za razliku od drugih i priste mu da bude uobražen i prepotentan za te gledoce. Verovatno ne gledaju stream, ne interesuje ih Filip, pa su mu i dodelili tu ulogu. Prema meni nikada nije bio prepotentan i uobražen. Jeste malo da je nadmen, ali uobražen ne. Hvala Miljana. Filipe, ti si najuobraženija osoba. Ali Ivan Marinković, ako nije na prvo mesto, onda...
Pa mislim da sam bio i prošle i pretprošle godine, koliko se sjećam. Uvijek si ti nešto, da. Da, uvijek sam na toj listi kad je to uobraženo. Uobraženosti te neke stvari u pitanju. Ali ja generalno jesam takav ovdje kad je većina ljudi u pitanju. Ja iz sezone u sezonu prođem kroz cijelu sezonu da sa mnogim ljudima ne porazgovaram pet rečenica. Jer smatram da nepotrebno, smatram da ne želim jednostavno. Eto, s ljudima samo ono kako bi ti rekao, ono ljudski, ako nekom nešto treba ili tu nešto, ovo ono, ima i sad ove godine ljudi s kojima doslovno nisam sjeo dva minuta. I to se može smatrati kao uobraženost, a napolju sam neko ko ide kroz trgovački centar i nalete dve babe i ja zastanem na galenderu i pričam s njima 15 minuta o realitiju, šalim se ovo ono i nastavim dalje. A ovdje nekome s kim živim mjesecima ne dam 5 minuta prostora uopće, jer šta ću, nekako smatram. Znaš kako su tvoje rečenice koje u posljednje vreme često ti izgovaraš, pa možda su se gledalci koji su glasali zbog toga i ti izglasali, kao broj 2. Vi ste svi glupi, ti tvoj plitak mozak, pilićari, ja u spojnom svetu nikada bi sedeo s tobom, ja trošim ovoliko na ovo, moja, znaš, ti sve to, pa svi su ostali kao manje vredni. Pa dobro, možda to tako zvuči, ali eto... Tako kažeš, onako dosta se tu izigneš. Kažem u nekim situacijama i evo ove godine rečenica Mikija Đuričića, nešto što sam najviše puta koristio, a to je da stvarno, ali to je poražavajuće, da stvarno mali broj ljudi ima u kući s kojima možeš kvalitetan razgovor obaviti. Jako malo ljudi se razumije u muziku, u literaturu, u sport, u bilo, kako bi ti rekao, znaš, eventualno u nekoj domeni gdje su oni, eto, negdje se pronalaze ili u kojoj su... Ali nije ovo kviz znanja, ovo ti je psihološka igra na duge staze. Nije, ali poražavajuće da treću godinu za redom ja sa 8 razreda osnovne škole ne vidim sugovornika adekvatnog. Sad ću ti reći manje više među mladim ljudima. Ima tu ljudi starih koji su stvarno inteligentni i imaju širok spektar znanja, ali ovaj, među mladim ljudima i ljudima mlađim od mene i moje godišta, nemamo zajedno neko interesno. A jesi ti siguran da ih nema ili si možda uobražen pa ne želiš nekim ljudima ni da daš šansu? Moguće i to. Ne, ozbiljno te pitam. Pa ozbiljno ti kažem. Možda sam ja... Jesi probao možda? Pa, nisam baš. Ja mislim da ovdje ima dosta ljudi s kojima bi ti mogao da vodiš. Nisam baš, ali i tempo, znaš kako, i tempo života u zadruzi ti ne daje ti dovoljno prostora da ti upoznaš ljude van crnog stola na neki način. Jednostavno, s kim sam se uspio kontakt uspostaviti, uspio sam, s kim nisam, ni neću. Tako da, neka ostanem uobražen. Meni je to vrlina u realitiju. Vjeruj mi. Ljudi koji imaju neki svoj gard i negdje nikad nisam bio dio čopora velikih društava, nikad se nisam busao da ovdje imam puno prijatelja i mislim da ovdje uobražen bit nije loš. Tako da se ne žalim uopće. Hvala Filipe. Filip je broj 2 osoba, tačnije druga najuobraženija osoba muškog pola. I žele ga. Imam 30 i kusur. I plaču za njim, i sve ga žele. Plaču za Bilalom, a plaču za njim. Toliko o tome koliko je on uobražen. A sa drugima se igraju zarad realitija što su bivši momci Miljane Kulić. Filip Hvala, je... Miljana. E što mislite, ko je najuobraženiji za drugar? Zvezdan. Marko Marković.